Pozdrav, moje ime je Čutolog, danas ću govoriti o školi, konkretno o školama u Americi, ono što sam čuo vezano za to, odnosno vezano za njihov taj obrazovni sistem, posebno visokoškolski, znači fakulteti su u pitanju. I slušao sam kako imaju velike probleme, mislim to je godinama se priča o tome, za zajmove, znači studentske zajmove koji su dobijali studentske kredite, i da izađu ljudi sa fakulteta završenog ili da ga završe, da ga ne završe ili kako već, oni ljudi izađu, imaju 50.000 dolara kredit. Ja sad kao razmišljam, jebote, zamisli da sam ja izašao s fakulteta i da imam kredit od 50.000 evra da vratim. Znači ti si u čabru, a tek si se ispilio, bukvalno ono, tek si kao nešto završio i ti si izašao. I ti si u tokom čabru, da ja sam u fazonu, brate, znači bolje da si studirao. I oni su svi u fazonu, brate, da im je rekao, brate, da ovako će da izgleda ti likovi, mislim, koji su intervjuisali, ono, oni su u fazonu, brate, ja do 30, ne znam ko je, ono, zavisi koliko, kakav posao bude imao, koliko će onda moći da otplati ili nešto, znači, to je takva glupost, da sam u fazonu, i to je, ne znam, on tipa prosek, znači, ko zna koliko to može da ide. Hoću da kažem koliko je to sve skupo, a ništa, na kraju da kaže da te čeka neki posao da ti garantuje ili ne znam šta ili ne znam kako, onda, a ništa ti nije garantovano, nego eto, to tako funkcioniš otprilike bez veze. I ja sam u fazonu, brate, bolje više ne studirati ništa, idi radi nešto, školuj se sam, uči sam kako znaš, jer je preskupo, čovječe, ako sam ja studirao na državnom faksu, znači ispade super, evo, tajde, potrošio sam mojim roditeljima pare, video sam da to nije za mene i tako dalje i tako bliže, ali prosto kad sumiram celu situaciju 100 puta sam bolje, ne znam, izađem sad s faksa i 50.000 evra mora platim, jebote, ste vi normalni, kad će to da zaradim, jebote, to je bre pola stana, jebote. Znači, ili ceo stan negde drug, znaš, ono, pola, ako ti kažeš košta 100.000, znači, ceo stan možda kupiš za te pare, ti ćeš njima da plaćaš tamo da si studirao, da si matio prazno samo, da na kraju nemaš posao, nemaš ništa. I da samo bukvalno radiš da bi platio taj kredit, bukvalno si u dužičkom ropstvu, nisi ni izašao s faksa, jer to je katastrofa, nemaš ono kredit za stan, kredit za kola, pa ono nešto, nego ništa. Na šta si dobio, pa na gluposti, eto, da profesori imaju, a u stvari nije ni profesor, ajde, oni imaju neke plate i to, nego tamo se vrti neka žešća lova, ti Harvard i Yale-ovi, kako se zove to, kao oni su neki non-profit, kao dobijaju od donora, a ovi kao for profit, to su ovi kao što rade kao normalno, ono, za, kao biznis priča, i neki kao državni, to je u njim, kod njih u Americi, tako su bar rekli. Ja sam u zonu, ti non profit su najprofitniji u stvari. Oni uzimaju bre lovu masnu, bre, gde odlaze te pare, kome oni to daju, šta daju, šta rade s tim, znači ko to uzima to kao non profit, ma đavola non profit, to je, odlazi ko zna kojim putevima i gde. Ali hoću da kažem da nije to još kod nas stiglo i ja sam za buduće, znači ljudi treba da samo oni koji imaju lovu. Znači ko ima lovu da plati, tako bi u Americi ja njima rekao. Znači ko ima da plati, taj će da studira, nema stipendije, nema ništa, dobro može stipendije, to puna ono, za troje ljudi fazom. Ili pet, deset, na primjer 10 stipendije ceo fakultet i eto, može. A ovi drugi nema, ođe studiješ, neš par, e pa ne može, a oni se sjetili kao daj bre budalama, razumeš, uvalimo taj kredit, pustimo i kao evo i vi ćete da budete, ne znam, ovo, visoko obrazovani, evo i vama studije, ovo, ono, i tako. I onda kažu eto vam sve i kao evo vidite kako smo mi omogućili, kako ste se obrazovali, kako ste super čoveč, ugurili ste ih u blato, znači bacili ste ih ono u čabar neviđeni, ono, totalno. I ništa niste uradili. Najsmešnije je što tamo daju kao neki 65% kao poslova će biti kao da moraš da imaš koleđž kao u buduće. Mislim, zato što će imati svi sve, pa onda verovatno neće znati ono više kako da izaberu ljude. A najsmešnije je što piše dole kao izvor Georgetown. Ne, mislim da je to neki fakultet ili nešto i ono kao, ma da, vrate, namestili su to, najsmešnije što ti neće trebati fakultet za 65% poslova. Možda baš tako, ne da će ti trebati. Mislim, lupaju gluposti. I eto, to je ono što je suština i onda shvatim, znači najbitnije je da završiš, ako si počeo završiš što pre, a ako i nisi počeo onda i nemoj ni da počinješ, to je najbolja varijanta, idi radi nešto pametno od sebe, uči jezike i putuj, radi ovamo, onamo, idi po svetu, šta god, samo nemoj da sediš ko budala i da učiš te knjige žurine koje ti neće u životu trebati.
Toliko o tome, pozdrav i komentarišite ono šta i mislite o tim zajmovima i uopšte o studiranju i pričamo onda sledećom prilikom.